Iz Banja Luke dolazi nam 21-godišnja Georgina Janićijević. Prvi put je u Zvezdama Granda, ovdje su joj dva rođena brata. Jedan sigurno mlađi, a drugi... Stari, mlađi isto. A isto mlađi, pala da ti je maska. Ovaj, a ti si sestra strica. Tako je. Dobro. U nedelju, Marija Šerifović, prva pesma, koja nam izvodi ova devojka iz Banja Luki, inače studentkinja turizma. Turizma i hotelijerstvo. Hotelijerstvo. Tako, turizam i hotelijerstvo. Naše poslednje večer, vreme prebrzo teče. Obećava. Nedelju nema nijedne reči da to odlazak spreči. Kaže, idi što pre jer jutro brzo svanuće, a ja mrzim rastanke. Dobro, nema panika, nema, da, u meni jesen je, mada kažu svi da sade povrće, ne, sad je proleće, jel, kako ide? Hadid Beštić, original obrada Teška industrija. Brže izdanje, devojka iz Banja Luke. Stiglo je proljeće, mene isti stari nemir pokreće. Da se šunjam noću kradom tvojom ulicom i da tu čekam ja pod tvojim prozorom u sjeni bagrema, da te gledam kako žuriš kad mi dolaziš. Sve isto je ko nekada, sve isto je, ali ništa isto nije. U meni jesen je, mada kažu svi da sad je proljeće. U meni tuga je, jer si ti ko zna gdje. U meni jesen je, mada kažu svi da sad je proljeće. Ne znam gde su oni, evo, Ceca daje prvi glas podrške. Čekamo, da će biti još. U meni jesen je, mada kažu svi da sad je proljeće. U meni tuga je, jer si ti ko zna gdje. Jedno da, dva da, Marija da, Đurđe da. Tri, dobro da, večer, to je granica. Dobro vam došla, sad ćemo zajedno da pogledamo koliko si glasova osvojila. Tri glasa. Mislim da je sada lakše kad imaš tu informaciju. Predstavi nam se, u takmičenju si, to da znaš. Sad, lagano. Ja sam Georgina Janićijević, dolazim iz Banja Luke i imam 21 godinu. I imaš ogromnu tremu. Možda sad još više kad je videla o čemu se radi, ali stvarno sad možeš da se oprostiš. Dakle, Georgina, eto, ponovit ću jer je specifično.
Da, pa ćemo vidjeti šta će žiri da kaže za ovu devojku. Dobro, idemo malo u backstage da vidimo Voju, čisto da ga i mi vidimo. Da sam živ. Živ sam. Dobro, Vojo. Ovdje imamo jako interesantnu situaciju. Naša takmičarka koja se zove, je li tako, Georgina, drago mi je. Georgina ima jednog mlađeg brata, drugog mlađeg brata i sestru, ali ne rođenu, nego strica. Tako da, svi su došli da je podrže, navijaju za nju, pogotovo ovoj mali što ima 11 godina. Sestra ti je bila u Americi, jel? Da, da. Radila tamo nešto, jel? Da, da. I došla da peva ovde. Znači, ostavila Ameriku zbog Zvezda Grada. Svaka čast. Pametno. Evo isto kaže Marija. Eto, da. A šta kaže najmlađi brat, koga bi on izabrao? Evo, od ovo troje. Mariju. Što Mariju? Nemam pojma. Nemaš pojma? Nemam pojma. Dobro. Pusti deta na miru. Eto, ostavit ćemo ga na miru. Da, dobro. Da vidimo šta kaže Marija. Kaže Basana, tako i dolaze kod tebe jer nemaju pojma što. Čuli da si dobro. Devojka je pevala dobro, međutim, mislim dobro, okej. Ali dosadno, beživotno, nezainteresovano, kao sad, ne znam, ono, ide neka pesma i ti pevaš kući, kupaš se, niti se takmičiš, ni tu ima žara, ni tu ima borbe, ova druga matrica, ove druge pesme zvuči fantastično, napadački, može da se peva šta hoćeš. Meni je to sve bilo nja, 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 ja sam ti dala glas, ali imaš bazu, možda ćeš negde otići, vrlo verovatno i hoćeš, ali ja ne bih. Neće, dobro. Šta kaže Ceca? Pa, upravo je Marija kada kaže da nije napadački pevala, ali ja tu čujem potencijal, meni se ona sviđa, mislim da se prepala i mislim da mentorisanje sa njom, znači rad sa kandidatom, može dosta kod nje da promeni i da joj da to nešto što ti je zafalilo večeras u nastupu. Zaista. Dobro, znači, podrška. Da, da, podrška, da. Ne podrška, bre, hoću je. A, hoću. Što? Je li trebam da se isključim? Dobro, dobro. Đole. Banja Luka, 21 godina. Jel pevaš ti? Ne. Ti si čista mater. Pa da, išla sam na časove pjevanja, ali kratko, godinu dana. Ti još uvek drhtiš? Ma da, ja bih voleo s tom da radim. Da. Radujemo se, lepo. Dobro, samo kažem gledalcima, da su se slučajno Ceca i Đole isključili, ti bi devojko išla kod Marije da vidim kako bi se Marija snašla sa nekim ko je amater. Jer kod Marije idu svi dobri, ali nikako da vidimo nekog ko je, eto, po njenom mišljenju slabi, da vidim šta bi uradila ona s tome. Imaš ti nulu, tako? Da. Ona ima zero plastik. Ali pošto su ovi dvoje rekli da, onda moram nekom da te... Šta kaže produkcija? Neka nije. Jer ti to nemaš povjerenja u Mariju, Dobro, ja samo kažem šta bi ja uradio da su se isključili njih dvoje. Ali ti ideš kod Đoleta, izvoli. Dobro je to. Još kad bi to rekao da čujem svi, a ne samo ja. Jo, ja verujem da ćeš se do narednog nastupa opustiti, jer ovako će teško biti mnogo. Za sada, toliko. Hvala ti što si tu. Pozdravi braću, ni njima nije bilo jednostavno da slušaju stariju seku kako se takmiči. I kako se bori za svog mentora, ali ona je svoj cilj ispunila. Da li će i ostali kandidati? E, to ćemo videti zajedno u nastavku.